U Prijepolju je izvučena sedmica na lotovu, a srećni dobitnik bogatiji je za 2,5 miliona evra. Kako bi došao do velike svote novca, nekome je potrebno mnogo rada, dok neko do nje dođe uplatom loto tiketa. Kombinacija koja je nekog od 39.000 stanovnika Prijepolja ostavila bez daha, uplaćena je na uplatnom mestu u Valterovoj ulici. Pa, samo znam da je igrač igrao dve kombinacije, to je 120 dinara. I sinoć je izvučena sedmica, premija je 2,5 miliona eura, 33. kolo. Posrećilo se u Prijepolju, na ovom prodajnom mestu. Da li je do sada, od kako radite, bilo neki veći dobitnik? Bilo je šestica, bilo je petica, bilo je na bingu, tih isplata malo veći. Srećna loto statistika i ovog puta se pokazala tačnom, pa su aprilske premije po tradiciji nastavile da se nižu. Ipak, praznik rada koji je na pragu za jednog Prijepoljca zasigurno će ostati u dubokom sećanju.